Pozdrav ljudi, evo druga kultivacija soje. Znači, soja je blizu zatvaranja redova. Evo sad sam znači u drugoj kultivaciji. Evo kako to izgleda. Mislim, blizu zatvaranja redova. Nije to još, ali dovoljno je velika za drugu kultivaciju, a najveći razlog zašto kultiviram su ove pukotine što vidite. Znači, suša je nenormalna, kiša jako dugo nismo dobili. Podijeljena su mišljenja oko kultivacije. E sad, ja sam veliki zagovornik kultivacije. Znači, i soje i kukuruza. U biti to dvoje samo i sijem od širokorednih kultura. Veliki sam zagovornik toga, zašto? Moje mišljenje, ne kažem da sam u pravu, ali nije ni bitno, znači moje mišljenje i moje viđenje toga. Znači, evo, sad vidite ovo iskultivirano. Tu nema tih pukotina, znači zatvorio sam te pukotine, više manje. Evo, ovdje se još uvijek vidi, ali pre suho je, pre tvrdo je. Znači, zatvorio sam te pukotine. I više voda, to jest vlaga, iz dubine ne isparava kroz te pukotine. Evo ovdje ni nije zatvoreno, ali jednostavno ne može se koliko je tvrdo. Vlaga više ne isparava kroz te pukotine. Znači, prozračuje se malo zemljište. Evo ovo je gdje nije točak. Tu je malo bolje. Evo koliko tu ima rahle zemlje. Kultiviram s ovim mojim bivšim kultivatorom. Znači, S-opruge su u pitanju malo i nagrnu tu soju. Evo, kako sam rekao, znači ja sam veliki zagovornik toga. I šta god ko pričao, ja ću i dalje kultivirat i smatram da je to za biljku dobro. Soju ne prihranjujem, kukuruz prihranjujem. Ove godine ću soju folijarno prihranjivati i to jest jednom već jesam, još ću drugi puta kad još malo poraste. Inači, a drugi razlog je korov. Znači, što ima sitno korova, poniknutog i to, kultivacija ga uništi. Tako da, moj stav je kultiviranje. Evo, znači, moj bivši kultivator. Prodan je jako blizu mene, pa evo, dogovorili smo se ja i kolega da to malo posudim i tako, jer kažem, najviše radi tih S-opruga, onaj moj kultivator ovdje baš ne bi napravio nekog posla. Evo, kako izgleda soja. Evo i one kvržice o kojima sam nekad pričao. To ju hrani. Evo vidite kakav je korijen. Zadovoljan sam za sad kako ta soja izgleda, ali ako uskoro ne bude kiše, neće biti dobro. Ni za soju, ni za kukuruz.
Evo i žuča je malo u pogonu. Vozim vodu na njivu. Da malo zalijem češnjak, da ga pokušam malo spasiti ovaj proljetni. Evo vozim 2000. A vozim na... Ova česa ima kombi gume. Tako da su sad na maksimalnom dopuštenom. Pa vozim polako, da ne bi bilo bum. Evo sutra dan, nisam jučer stigao završit kultivaciju. Evo ovdje smo sinoć ovaj luk malo probali zalit. Pa za sad je još uvijek mokro. Ovdje nije na kraju, ovdje nismo dokučili, ali tamo je. Tamo dalje je još uvijek mokro, znači nešto smo valjda napravili. Evo nastavljam sa kultivacijom. Jako je tvrdo, suho. Šta je tu je? Valjda će biti nekog efekta od toga. Vidjet ćemo. Sad je rosa. Sad su mi noge mokre. Evo ljudi, dokaz da se može zapasti po najgore suši. Evo tu je dola od oranja. I kultivator stoji na dva točka. A traktor se sad objesio na poluge i ovaj točak vrti u prazno. Evo, kultivacija je gotova. Nisam puno snimao, strašna je vrućina. Stvarno mi se ne da. Tak da evo. Evo istina. Evo, ništa pretjerano niste vidjeli, ali tako je, kako je kažem, stvarno mi se ne da. Vrućina je. I imam drugog posla. Evo soja. Solidno izgleda, kako sam rekao. Pogledajte, evo. Kako je suho. Ovo su ovdje uvrate, pa je ugaženo, pa tu ni ne može toliko zatrpat te pukotine. Ali tamo po njivi je puno bolje. Evo ovdje je malo bolja zemlja, ovdje je evo soja sastavila redove. Samo da hoće nekakva kiša, to bi bilo dobro, ali evo vidit ćemo.
Kako je, tako je. Evo, nemam više šta reći, to bi bilo sve za ovaj video. Hvala na gledanju. Do sljedećeg videa. Lijep vam pozdrav.